Noćas nije bilo nikakve akcije. Pošto je sada mirno vreme, iskoristit ću da uzem da razvučem sada štapove, da sačekam, da vidim da li će možda riba pred mrak krenuti, da se kreće, da se javi neka riba. Jutro sam imao samo jednu deveriku, to je bilo od akcije za ceo dan. Deverika se javila na daljini blizu 200 metara, udarila na tajger, na mamac namenjen za šarap. Mama mi je ona probudila nadu da je ipak riba krenula da se kreće, međutim, nije bilo uočljivih znakova izbacivanja ribe danas. Vidjet ću. Gaje mlade večeras da će biti nešto, ili noćas. Ako i noćas ne bude ništa, vidjet ću, možda se spakujem pa i odem kući. To je bilo to. Idem sada da čekam veliki posao. 4:15 je, razvukao sam 3 štapa. Namjerno sam poranio malo ranije da razvučem štapove, da vidim da uhvatim taj večernji cug, da vidim da riba možda nije krenula, da se javlja uveče, da se kreće uveče. Još uvijek gajim nade, još uvijek imam optimizma, pa vidjet ću. Nagrada je stigla. Moram da požurim, pošto imam još jedan udarac na štapu. Evo jedno kratko snimanje noćno. Idem da vidim šta je na drugom štapu. Da, lepa riba. Tako se to radi. Dvije ribe, double run, na divljoj vodi, jezero Gruža. Po mojoj proceni, veća riba oko 10 kg, manja oko 5. Adrenalin čini svoje. Ruke mi se tresu. Noćas sam imao sreće da doživim double run na divljoj vodi, izuzetno dve lepe ribe. Prva riba je izmerila 9,5 kg, prelep šaran. Druga riba je bila oko 5 kg. Prvu ribu sam izvadio samo što sam kročio na obalu, druga riba je udarila. Pomislio sam da sam možda zakačio držačem za sondu sonara na elon, pa sam olabavio. Nisam toliko obraćao pažnju, došao sam na obalu i onda sam vidio da se swinger diže. To je bio znak za akciju. Prva riba je strahovito bila borbena. I po telu se vidi da je jaka, zdrava, borbena riba. Kratko, malo zdepasto telo, mišićavo, nabijeno mišićima. Vidi se da je riba zdrava, da je u punoj snazi. Sada je temperatura vode, da kažemo, i suviše. Sada je temperatura vode i dalje topla. Voda je i dalje topla, tako da je riba puna snage. U zimskom periodu riba se manje bori, zato što je hladnija voda, a sada pruža znatno veći otpor. Isplatilo se mukotrpno čekanje i razlačenje, jer nije lako razvući sistem na 200 metara potpuno sam. Tačnije dva sistema i treći štap poneti i vrati i spustiti ga u povratku i razvući njega. Trenutno pecam na dva štapa. Jutro sam imao jednu ribu koja nažalost nije izašla napolje. Spala mi na pola puta.
Verovatno se plitko uvola. Kao što rekoh, jutros mi ta riba spala, verovatno se plitko uvola. Na pola puta do obale sam izgubio tu ribu. Bože moj, prezadovoljan sam i učikom od noćas. Primetili ste, sino sam bio u šorci i u majci. Noć je bila izuzetno topla, evo sada duks i ova jaknica. Naglo je zahladnelo. Možda je riba i osjetila tu promjenu i krenula da jede. Jer verovatno, kao i uvijek, uvijek pred neku naglu promjenu, riba malo promrda i krene da se javlja. Napolju tornado, vetar mnogo duva, obukao sam kombinezon.
prognoza je tačna, vetar je stao pred mrak. Idem da razvučem još dva štapa i to je to za večeras. Nadamo se udarcu. Čekat ćemo, nadat ćemo se, pa ćemo vidjeti. Evo ga, mali. Lep šaran. Došao je noćas. Lepu borbu je pružio. Idemo dalje. Evo sada nema nikog pored mene, to jest levo od mene. Svi su napustili poziciju, jedini sam ostao na vodi. Jedino ima desno od mene ribolovaca. Čekamo. Vreme je očajno, jak vetar. Cijelu noć kiša, blato, šta da se radi, takav je ribolov. Nema platforme, nema komercijale, samo blato, kamen i školjke. I mišići naravno, za veslanje, pa bistro. Što se tiče nekog narednog pecanja, verovatno ću isto pecati
razlačenjem. Potražit ću krupnu ribu, jurim da srušim rekord, svoj lični rekord sa jezera Gruže, koju već 2 godine nisam uspio da oborim. 2 godine za redom hvatam ribe skoro identične kilaže. U pitanju su samo grami. Rekord mi je 11 kg. Valjalo bi ove godine srušiti taj rekord na jezeru Gruža. Nadamo se da će to biti uskoro. Do tada, pozdrav i bistro.